naravno pričamo o ovoj temi koja je potresla sve nas i evo izjava Miroslava Ivanovića, brata Olivera Ivanovića, koji kaže da je on odneo istinu u grob. I pričali smo već od jutros i neki poslednji intervju i ljudi koji su ga poznavali kao da je on sam osjećao da nešto nije u redu, da se možda i plašio za svoju bezbednost, nije imao obezbeđenje. Ali, kaže Miroslav, da on sve to nije previše ozbiljno shvatao, kao ni to kad mu je zapaljen auto. Kaže, on je takav, uopšte nije bio spreman da prenosi to što je osjećao i da širi paniku među ljudima. Ja sam i rekao već, on je bio takozvana laka meta za atentatora. Jer on niti je nosio pancir. Niti je nosio pištolj, niti je nosio pancir. Išao je peške, kao što ste videli, ulicom, jednom zabitom ulicom tamo, iako je to blizu centra. Prema tome, on je bio jedna takozvana za atentatora laka meta. Iako je on imao opomene sa paljenjem automobila. Kad dolaze takve opomene, ljudi obično budu pažljiviji. Meni je interesantno već sada u samoj toj činjenici da on imao tih pretnji i svega toga, da on to nije realizovao preko policije, mogla je ta patrola češće da prolazi tim krajem i tako dalje. Znate, kad atentatori ili ubice vide da patrola prolazi, onda oni drugačije se ponašaju. Međutim, ovde je on određen. Jeste, ovde je on određen kao meta. Slušajte, on je određen kao meta jednom periodu vremena i on bi bio ubijen bez diskusije. Čim je ovako ubijen, znajte da je to urađeno planski, organizovano i kako bih ja rekao sada, nadam se da nećete pogrešno razumeti, uopšte nije važno ko je uradio i kako je. Jer on je ubijen. Za onoga ko organizuje ubistva, iza ovoga stoji taj kosovski parapolicijski aparat, ovo je pečat njihove tajne službe. Pečat. Samo me strada se nije tu i Albanija umešala. Možda i velike sile koji su pokrovitelji. Da mi se zadržimo ipak na Albancima. Oni su to napravili, a to što im je pružena logistička podrška i sve živo, to je drugo. Ali za obaveštajnu službu, znači koja vrši takvu jednu operaciju da ubije nekog koga ona smatra ozbiljnim političkim protivnikom, je najvažnije da se akcija izvede. Atentatori, ove ubice, ako mi razumemo da su bile dvoje za sada, mada to sve još uvek tako, jedan je vozio kola, ovaj drugi je pucao, tako bar imamo, oni su svesno ušli u to da mogu da budu uhapšeni, da mogu da budu ubijeni, da mogu bilo šta da im se dogodi. Prema tome, sam čin je bio, ubit ćemo te. Znači, nema diskusije da se odloži ubistvo Olivera Ivanovića. Zato postoji pečat da iza toga stoji rešenost nekog aparata, nekog para državnog, ko zna kakvog aparata, ko zna šta je tu Haradinaj i šta su oni i Tači napravili, neku paralelnu službu, ne treniraju oni džaba po tim planinama i tako dalje. I ono što posebno interesantno, ja sam sad malo slušao i Borisa dok ste govorili, zar neko stvarno misli da će kosovska tajna služba i policija da izvrši istragu? Pa prvo da vam kažem, iza ovoga, ako smo rekli da stoji državni aparat, da ima pečat šiptarske države, ili para državne. Pa zamislite vi sada Haradinaja, koji kao predsjednik vlade bi morao da izađe da kaže, jeste, znate, mi smo ga ubili. Ubio ga neki naš, ali to je greška bila. Pa nijedna država na svetu... Ne, oni će sve učiniti da dokažu da ga ubio Srb. To neće ni to Mariću da urade. Neće, ali onda postoje opasnost. Velika opasnost. Oni će to da... Evo oni već šire glasine. Ne, oni su već ubacili u srpsko dvorište sukobi koji su postavili Olivera. Kad smo mi radili takve operacije u inostranstvu, obavezno pitaju ko je, to je međusobni obračun. Znači, ovde je međusobni obračun Srba. Kad je Udba likvidirala ljude, bio obračun u emigranskom podzemu. Tako, obračunali se oko novca, oko... Evo, sve ovo što se sad širi. Tako da sam ja apelujem na naše građane da ne nasedaju. Mi smo nikako ljudi ne smete na to nasedati. To je klasična metoda kontrapropagande. Kad država stoji iza takvog ubistva i to kvazi država... Recimo, Albanci su izvezli ubistvo u Beograd. I da se Srbi međusobno kolju i optužuju... Njima je najjače sada prebaci to u Beograd i oni će to sada forsirati. U Beogradu niko ne optuže Albanci. Dovoljno je samo da im se pridruži neko sa zapada.
u tome da im i on potvrdi to sve i oni će se onda osiliti i biće veoma interesantno. Međutim, kada govorimo o samom činu ubistva i ovome svemu, vi vidite da to je urađeno specijalno, na poseban način. Niko nema u takvim uslovima te dobre uslove da ima i prigušivač, da ima i logističku podršku, da montira vozilo. Pitanje je ko je upalio ono vozilo, a gde je bilo pravo vozilo. Niko iz komšiluka nije čuo i telo Olivera Ivanovića je nađeno, slučajni prolaznik ga je... Samo mi je žao što on nije iskoristio tu metodu da je prijavio policiji kosovskoj, jer... Znate šta bi sad bilo? Ne ima veze, Borisa, znaš šta je bilo? Sada bi imali, ono što ja pozivam naše građane, kada imaju pretnje, se obrate policiji obavezno, sada bi imali i rekli, hej, ali on se obratio policiji, vi ga niste zaštitili, to bi već bilo nešto nama opipljivije koji se bavimo tom problematikom. Znači, naprosto, Oliver Ivanović je određen kao meta. I sad ako bi mi analizirali kako i zašto, ja sam postavio pitanje... Ne, oni su razmišljali koga treba ubiti... Pa neka neko objasni što je ubijen Ivan Stambolić. Znači, Oliver Ivanović u ovom momentu bio neki Ivan Stambolić u srpskim prilikama. Čovjek koji je bio i u državnom aparatu, imao svoju partiju i tako dalje, ali on nije u ovom momentu... Zašto ubije Stambolić? Da se optuži svoje nožnje. Evo, kakav je on ludak, ubio je svoga kuma. Ovako... Koji se nije ni zašto ni kandidat. To može za novine, ali da li je to tako, to je pitanje, znaš. Ali ovdje je interesantno da odrediš ličnost kad država određuje ubistvo, od koga će ubiti mete. Ona ima spiskove, ona kaže ko je opasan. Njoj su opasni sad ovi sa srpske liste. Ali će veći efekat imati kad ubijem neko ko nije tu, jer ćemo moći ove da napadnemo. Da su oni to i tako da... Slušajte, ali vidi njihovu logiku, čuo si onog nekog tamo... ne znam nije kako da kažem, kaže, on je ovde naši u Beogradu juče, sram ih bilo, kaže, eto to je, oni su ga napadali za vreme izbora, znate ono, pa ga ubili, kad je izgubio izgore, pa valjda ga ubiješ, ako ćeš da ga ubiješ, onda ga ubiješ pre izbora, da ne izađe na izbora, te pobedi. Tako da, mislim da vrlo je značajno da naša javnost ne prihvati taj proces dezinformacija. I ono što je posebno, još mi dozvoli da kažem, ja sam oduševljen brzinom reakcije države. Onoliko koliko država u ovom momentu može. Tako reći, Oliver Ivanović je umro nesretnik, već je zakazana sednica naših nekih bezbednostnih službi i predsjednik Republike se aktivno uključio sve to. To ranije nije bila praksa. Znači, dok se oni savide, dok prikupim informacije, ovo je odmah u startu presečeno i mislim da tako jedna ozbiljan pristup tom problemu će naterati i Zapada u neku ruku pomoći. Imamo gledalce na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Ovdje Dragan iz Loznice. Pozdravljam sve u studiju. Hvala takođe. Htio sam da pitam Marića samo da će pozvati Radu Trajković u studiju. Ne, pa ona je juče bila gost na naše emisije. Juče se javljala u emisiju, bit će i ona. Ne, bila je juče u popodnevu. Pa bila je i posle podneva, nama se javila na putu ka Beogradu, uživo u ovu emisiju. Ona je potresena, ona je bila prijateljica Olivera Ivanovića. Dolazila je u moje emisije dok se on nalazi u zatvoru, pričala je o čemu se radi. Tako da će biti ona gost. Kad rekao ste prijatelji, ima jedan jako značajan moment, a to je koji je juče ispričao Rasim Ljajića. To je jedan prijatelj njihov zajednički je video Olivera Ivanovića dan pre ubistva. I sedeo je s njim i rekao mu je nešto mi izgledaš loše, o čemu se radi. Bleci, zabrinut. On je rekao, ma ništa, samo sam umoran. I kada je Rasim juče pričao o tome da je pozvao redom njegove prijatelje, odnosno zajedničke njihove prijatelje, svi su zasebno imali isti utisak. A to je bio je zabrinut i očigledno je da je znao šta mu se sprema. Ne, on je čak u posljednjem intervju koje je emitovao na televiziji rekao, ja znam da će me ubiti. Ima rečenicu. Ostalo još samo da me ubiju, tako je rekao. Tako je, tako je. To je interesantno. On je bio pokretna meta. Ljudi moraju da shvatite, on je optužen za nešto što nije uradio. Nisu oni njega džaba držali u zatvoru. Da nije bilo pritiska javnosti, ko zna šta se bi se njemu dogovorilo u zatvoru. On je odvažno, štrajkovo i glađu. Tako da, on je nastupio veoma odvažno. Čovjek je nastupio i to je njemu u tom periodu spaslo život. I dobro je ono što se spominje sada kad mu je rečeno, ja isto
postavljamo otvoreno pitanje što je ostao na Kosovu. Pa on je rekao da evo, u ovom intervju posljednje je rekao da mu ne pada pamet da napusti. Jeste, evo, njemu su vidiš koja je cena toga. On je rekao da ima i svoj biznis i da može sutra se preseliti sa Forestom. Evo i Čović i Rasim Ljajić, svi su mu govorili da se preseli u Beograd jer je u smrtnoj opasnosti. Mi moramo te instrumente, izvini, ali mi moramo da vidimo koji su naše ljudi u opasnosti. Mi se sve više približavamo i Evropskoj uniji i tako dalje. Sve će biti više pritisaka. Nije slučajno da se na Kosovu trenutno u našoj teritoriji, ali van kontrole, trenutno skupljaju ti pripadnici sa ISIL-a, Daeša i ovoga svega. I ne bih isključio mogućnost da su oni automatski uključeni u neke operacije. Zašto, Mariću? Zato što je njih najlakše prikriti. Njih ćete najlakše prikriti u ovoj situaciji vršenja atentata. Evo, pre dva dana je objavljeno saopštenje da je jedan od vođa Islamske države, zapravo Amerikanac, etnički Albanac, i da je to onaj čovek koga smo gledali na televizijama svete kako odseca glave i Amerikanaca i Engleza i Holanđana i Iraca. Svih, znači, taj glavni dželat je Albanac koji živi u Americi. Ako bi ja danas poveo istragu kao šef neke tajne policije, prvo što bih uradio, tražio je preko naše diplomatije da nam se dostaje informacije od Amerikanaca. Na koji način, preko kojih izvora, ne navodeći, ne zanima nas ko je vaš cinkaroš, nam kažite kako ste došli do informacije da će na Kosovu biti vanredno stanje i ovo sve. Mi veoma dobro... Da li to znači da ste znali što se... E tako, mi veoma dobro sarađujemo... Mi smo jutro objavili, pročitali smo celo saopštenje State Departmenta. Oni znaju. Svi se pozivaju na njega. To nije ozbiljno shvaćeno kod nas. Jer oni daju saopštenje. Eto, to su božićni praznici. Mi veoma dobro sarađujemo po međunarodnom terorizmu sa njima. Mi čak ovde u zemlji, ako se sećate, držimo dvojicu iz Guantanama po njihovoj molbi. Prema tome, sada je red da se ta međunarodna... Kažite nam, molim vas, iz kojih izvora ste došli do toga? Božo, pre što si ušao, Irina je pročitala saopštenje Ramuša Haradine, gdje on poziva FBI da se uključe u istragu. Pa on će da pozove i babu i dedu, naravno. Pa mogli smo i mi da pozove. Pa jest. Mogli smo i mi da kažemo, evo neka uđe, ako nas ne puštate dole, neka uđe BND, neka uđe ruski KGB. I Rusija juče reagovala. Evo imamo saopštenje i Putina na naslovnim stranima. Tako je, a imamo i gledaoce na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Ja sam iz Podgorice, zovem. Izvolite. Izvolite. Uz dužno poštovanje, ja mislim da imam jedan komentar. Samo sve ovo što se dešavalo, zna se i u Crnoj Gori imamo oko 50 ubistava. Ovdje vrlo bitnije da se nađe ko je naručilac nego onaj ko je pucao. Mada je preko toga koji je pucao, trebalo bi, kod njega treba. Mi imamo 50 ubistava i ako nekome nije stalo, ko je gore, ko je na vlasti, ko je koje i naručio i organizovao, i nikad se to naći neće. Prema tome, slažem se s ovim vašim gostom, da je vrlo bitno preko ubice naći naručioce. Ja puno poštovanje i želim se učešće porodici Ivanović. Hvala vam lijepo. Naravno da, ali treba doći do tih ljudi. Obično se ubica... To postoje oni vremenski rokovi i tako dalje. Ali ti ne možeš. Faktično, ko je sad ubica? Evo, recimo, kao iskusan čovjek, pratio si i domaći terorizam i međunarodni terorizam. Ovo deo je kao savršen zločin u tim međunarodnim okvirima. Idealno izvršeno. Jer ovo se zove kao rukopis profesionala. Tako, pečat, evo ovako. Pečat da staviš na to i da kažeš momci svaka čast kako su radili. Evo, mi smo ga ubili, a optužit ćemo da se neko iz Srbije stoji. Sad ja mogu da ništa ga doću. Ja sam ti rekao na početku, važno je izvršiti, meta je određena i ubio si je. A šta ćeš ti posle raditi? Sad je ceo njihov svet, oni mogu da pričaju šta god doće. Oni će da vode istrage, to će biti elita, uletela, nrži, ne da vamo, pokazat će nešto i tako dalje. Te priče mi smo našli oko vozila i tako dalje. Ispostavit će se da je vozilo negdje iz Leskovca, ukradeno i tako dalje. Jutro govorimo da su oni namerno ubice poslali u Srbiju. To vozilo je paljeno, ko zna zašto ljudi, možda nema nikakve veze sa atentatom. Našto neko vozilo pa zapalio. Tako da ovaj... Ima dosta pogrešnih tragova. Vidi se, pa naravno da imaju čistače koji su to sve pripremili. Oliver Ivanović za ovako jedno ubistvo
ako da govorimo o međunarodnoj nekoj praksi i našoj praksi za ovakvu neku operaciju, on je morao najmanje mesec dana. I nije slučajno izabran ovaj datum koji se poklapa s ovim Milina, to ti rekla, ali videći njegove slike, on je proslavljao Novu godinu. Srpsku Novu godinu. Ubice znaju i onaj koji je rekao sad, opusti se čovjek. On je bio baš opušten, očito u to vreme. Evo vidimo ovdje sa sinom porodiča i dila posle toliko stradanja. Znaju da je meta opuštena i tada pristupaš meti da izgleda. I juče su bile mnoge fotografije koje su skinute i sa Instagrama njegove supruge Milene, gde je jedna ta baš novogodišnja slika o kojoj pričate, gde ona ispod je napisala da svako treba da gradi svoju sreću, a oni su sopstveno izgradili. I to je baš to što vi kažete. Sigurno da su ubice imali informacije i da ne nosi pancir. To je bilo praći. Znali su šta jede, a kamoli. Nije tamo problem. To je veoma razgranata služba. Ne zaboravite, ljudi, da su tu službu, kvazi službu, taj njihov šik, da nju obučavaju američki specijalci. Mi možemo ovde Vokera da proglašavamo za šarlatana, ali on je specijalac koji tamo uči. On je svetska. On izaziva ratove. On drži njima predavanje, uči ih. Prema tome, nisu to naivne stvari. Ono što sada, ovo malo pre da završimo što si počeo ovaj, postoji velika opasnost da se ponovi još neko ubistvo, da bi se napravila neka ravnoteža sada između svega toga. I moguće da se, recimo, dogodi ubistvo čak sa šiptarske strane, da bi se napravila ravnoteža, to rade službe. Ali ono što je bukvalno jasno svima... Ili sa srpske, pa da se još više zavadi na... Ali sa te strane nikada država, oni se zovu država, ajde ih zovemo tako zbog ovih potreba, nikada oni neće priznati da stoje iza toga. Oni čak i da uhvatimo tog ubicu, oni će reći poslali ga Srbi. Tako da naš narod mora strogo, strogo da vode računa o tome. Ti si radio u onoj velikoj zemlji i tada, evo, rekli smo jutros, i tada je bilo Srba koji su radili za Albance, za Fadlija Hođu, za Veli Devu, za čak i albanske redentiste, separatiste, koji su s njima bili u mutnim poslovima. Ti si takve ljude... Žene su, najgore su bile Srpkinje koje su davale za šiptare. Mi smo imali par tih, one su vodile demonstracije. Ne možeš da veruješ. Čekaj, Srpkinje koje su udate za... Srpkinje udata za Albanca i ti vidiš, imamo... Ja sam gledao te demonstracije u Gnjilanu, pa smo to hapsili sve. Ona vodi demonstracije glavna, Jelena. Srpkinje, ja. Srpkinje, čovječ. Pa one su... Mislim, ne možeš to da objasniš, ali to je tako bilo. Onda su i razno razne potulice, što kaže ti srpski, za novac, za sve. Pa mi i u ovom periodu imamo da je bud zašta prodavana su imanja, pravljene kombinacije. Danas se to radi. Ali kažem, ovo što si me pitao, recimo žene su bile najopasnije i postanu najekstremnije po pitanju Kosova Republike. I onda kada uopstiš kažeš, ej, alo, znaš ti odakle si, šta ti je ženo, ona se pravi blesava u smislu, moj muž, mi smo porodica, i ona je prešla na tu stranu. Tako da, sad se dobro sećam da su žene bile veoma aktivne u tom pogledu. Ovo je strašno što se ističe. Ovo je završni čin jednog pokreta albanskog. Ti si, kao pripadnik državne bezbednosti, se borio protiv tog pokreta bilo gde u svetu i na teritoriji Kosova i u Beogradu i bilo gde u inostranstvu u svjetskim predstavnicama. Ovo je završni čin tog pokreta. On ima jedan rukopis koji od početka ide, znači, bavili se terorizmom, imali su podršku prvo u okvirima one Jugoslavije, i u Ljubljani, i u Zagrebu. Evo, recimo mi, ovi istaknuti funkcioneri i Čeku i razni su ratovi u Hrvatskoj vojsci protiv Srba, Medački džep. Sve te akcije su vodili Albanci, koji se pripremali za pobunu protiv Srba. I sada kada dođe do ovakve situacije, ne treba zaboraviti da taj albanski pokret, ovi mlađi gledalci ne znaju to, ali on potiče iz balističkog pokreta. A to je bilo posle rata. Koga su ubijali? Šefove mesnih kancelarija, predsjednike opština i tako dalje. Evo vidiš kako to ostaje kao trag i dan danas. Poslije 18. godine taj pokret kačaka Albanaca, oni su ratovali do 20 neke godine. U njih je ta tradicija. Poslije balistički pokret, znamo iz onog filma Kapetan Leši, kakva je to bila borba. To je i onaj film Strštjen, to je otprilike borba naše državne bezbednosti protiv
albanskih terorista. Ti si učestvao u toj borbi i... I onda sad... Ali si uvek nalazio da oni imaju uvek neku veliku stranu, silu za koju rade. Pa zato što oni ne mogu sami. Oni ne mogu sami. Mi smo prekjuče pričali ovde o onaj Kadri Veselji kad kaže on bi došao do Niša. Dobro mu je rekao juče predsednik Vučić. Ali taj Kadri Veselji i ceo taj pokret treba da zna da bi oni danas sedeli u vodi tamo kod Skadra da se nije umešao NATO pakt. Jer naša armija bi ih samlela. Oni su bili svi pobegli. Kukeš, ostala ona Selendra. Oni su sedeli po albanskoj granici. Došao je Biljan Volker i ta međunarodna posmatračka misija. Oni su praktično jedan poraz ove kako je se desio. Neka se nauče naši iz toga kako sad montiraju slučaj. Evo još jednog gledalaca imamo za kraj ovog dela razgovora. Dobro jutro i vama želimo. Alo? Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, pozdrav za sve vas iz Niša. Stanković na vezi. Hvala također. Htio bih pozdrav spasiti, nego sam ja gledao nekog puta još davno u Nišu, da pitam ovako kao stručnjaka za bezbednost. Kažite. Evo, čuli smo i pratimo šta je State Department objavio da je rizik ići na Kosovo, ono ovo. Posle toga Volker posećuje Račak. Nekoliko dana za tim ubija se Ivanović, Oliver. Da li nešto tu ima to? Ovi objavljuju, ovaj posećuje i na kraju se vrši ovaj. Da li to želi da se zbaci ljaga neka na Srbiju? Mora to nešto da je povezano? Pa ne, mi o tome govorimo. Ono što treba da znamo, nije samo Volker. Tamo se pojavilo odjednom desetine specijalaca CIA koji prave njihovu vojsku. I da oni baš sada obeležavaju godišnicu Račka. Baš sada. Baš tada i Volker, navodno, je vidio si, on neće da primi odlikovanje od Tači, ali ne zato što će Tači biti ratni zlikovac, nego eto, misli da nije zaslužio to odlikovanje i tako dalje. Dakle, oni su spremili zbog Račka odlikovanje za agenta CIA. A on se međuvremenu već naplatio, jer je bio direktor Behtela za izgradnju puteva u Albaniji na Kosovu i već je uzeo milijone. Medvin Ojbrad drži kompletnu mobilnu telefoniju. Wesley Clark drži kompletne rudno bogatstvo i tako dalje. Nema Selendra na Kosovu koja nema ulicu Clintonovi. Čak možda i ona Cherry, kako se zove. Ja mislim da i Cherry Clinton ima neki vrtić se zove Cherry Clinton. Hvala vam. Da bude samo završna reč. Dok im Amerikanci ne kažu da ovo probaju da reše, ništa neće biti. Hvala vam što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa. Mi smo pokušali da osvetlimo iz različitih uglova ubistva. I to ćemo i činiti sve do 11.